istina da je David poslao onu... Gde je našu Janu? Da li je istina da je David poslao onu poruku za Dejana? Koju? Da ga nađu u Jarku ili tako nešto. Kad je bio... Jeste, jeste. Učio bi se. Nisam pričao, jer se napušio kad je Munga došli ispred lokala, pa sam ja njega nazvao što tebe napada. Da, da, da. Ne može... Da. Ne može... Kleće bre jedno. Ne, ja nam ovom kao ja, su ti normalan. Nikad. Kleće bre jedno bre, čuo Dejan? Ni tebi ništa nije. Govno jedno malo bre, ti prekini vezu bre. Samo... Ti meni govori da ja prekinem. Ja ću da ti kažem, prekineš vezu. Ti se da pereš po njemu. Šta ti hoćeš bre? I smiri se, smiri se. Neću da se smirim, vrem si se obratio i šta ti javno kažem, bre. Tebi likuješ tom, on pljuje mamu, bre. Jer te ostavile si, šta si ti sve radio u životu? Pa si sad našao budeš veliki tata, za 60 godina, bre. Ovo